Ja mislim da smo ovu građevinsku sezonu krenuli potpuno na vreme i ovo je jedno od najzahtevnijih gradilišta koje ćemo imati u prvom delu građevinske sezone i želeli smo da obiđemo to sa vama da ljudi vide. Dakle, ulica Ruzmarina, kao što vidite pre samih građevinskih radova na rešavanju ulice menja se i vodovodna mreža, ne samo u ulici nego i u ovim bočnim kracima, tako da će 600 metara glavne ulice i sigurno još 300-400 metara u ovim kracima da se promeni vodovodna mreža, dakle rešavamo vodovodnu mrežu, a ovo gradilište je dosta zahtevno zato što je tu neka vrsta i klizišta, da kažemo onako jasnije za druge gledalce koji ne žive možda ovde u ovom delu grada, to je ka bivšem stolaru. Tu je klizište ozbiljno i tu će se raditi nekih 200 metara potporni zid, rešit će se klizište, onda će se uraditi ulica sa trotoarima. O tome govori možda i cifra koja bez vodovoda samo za građevinske radove iznosi negde oko 26 miliona dinara. Ono što ćemo takođe ovde možda prvi put u gradu uraditi jesu i paneli za zvučnu i vizualnu izolaciju, da bih tako rekao, što će se uraditi prema toj fabrici Stolar, dakle gde je zid. U ovom delu naselja smo prošle godine asfaltirali ulicu Jorgovana i Šesti koloseka, ako ne grešim, mislim da ne. Ovih dana se radi i zaštita ograda na dečjem igralištu i na fudbalskom igralištu u ovom naselju, a danas smo otvorili i dve javne nabavke vezano za ulice u donjem delu grada, Vidovdanska i Sremska, koliko se i toga sećam. I radimo projektnu dokumentaciju za trotoar na Šestom koloseku. I svi imamo prilike da vidimo da ljudi uz Šesti kolosek nemaju trotoar, da je ulica nebezbedna i da, tako kažem, rešavamo najveće probleme ovog naselja. Uglavnom, naš pristup je bio da rešavamo glavne probleme u gradu, a da onda od centra grada ka periferiji rešavamo i druge probleme, jer svi imaju svoje probleme i svi zaslužuju da njihove infrastrukturne probleme rešavamo.